Evo nas u novom zadatku. Znači imamo jedan kondenzator nepoznate kapacitivnosti i pita nas zadatak kolika je kapacitivnost kondenzatora ako je priključeno na frekvenciju od 50 Hz, ako je efektivna vrednost na panelnom kondenzatoru 128 V i ako je efektivna vrednost struje na taj kondenzator 0,2 A. Znači, generalno, ova formula XC važi za efektivne vrednosti, znači to je jednako U efektivno podeljeno sa I efektivno, a XC po formuli je 1 podeljeno sa omega C, znači tako se računa otpor kondenzatora za izmenične struje. I onda imamo da je to, izvinjavam se, imamo to U efektivno kroz I efektivno. I, znači, pošto tražimo kondenzator C, ovo smo imali, dobit ćete da je to jednako I efektivno podeljeno sa U efektivno omega. I to je onda dalje jednako 0,2 podeljeno sa 128 puta 2pi, znači omega je 2pi puta frekvencija, znači 2pi puta 50. I onda ovako ćemo izračunati kolika je kapacitivnost kondenzatora. Znači imamo 128 puta 2 puta 50 puta pi, 0,2 podeljeno sa sve, znači dobijemo 4,97 mikrofarada. Ali da ga zaokružite ovdje na 5 jer to je dosta malo, mikro je 10 na -6 i to je ok. To je to, znači 5 mikrofarada, 4,97 mikrofarada, to je to jako blizu. Vidimo se u sljedećem zadatku.